pati, nekako mi je tako lepše da kažem Miloš Pasić. Malo pre sam Darku rekao, kažem i tebi, i ti i on ste, ja bih rekao, u jednoj predivnoj situaciji. Nadam se da će se ona realizovati. U subotu ćete igrati za prvi tim, a u nedelju pomoći svojim vršnjacima da pobedom nad Rudar Alposom osvoje prvo mesto i da slavimo ovog vikenda dve pobede. Naravno, pa fenomenalna je atmosfera nakon pobede u Jagodini. Očekuje nas najbitnija utakmica u sezoni protiv Starom Konstantinom. U subotu mislim da je očekujemo pobedu i ulazak u tu prvu ligu, a u nedelju još jedna overa, da overimo tu to prvo mesto i ulazak u kvalitetnu ligu, da omogućimo mlađima bolje utakmice i da dolazi što više naroda, da igramo protiv Zvezde i Partizana, da stasava jedna nova generacija. Da. Čestitam, Pat. Hvala.